oči ka gorama dižem, odakle će meni pomoć doći? Doći će mi pomoć od Gospoda, Sazdatelja nebesa i zemlje. Nozi tvojoj da posrne ne da, tvoj zaštitnik zadremati neće. Gle, ne drema i ne spava, zaštitnik Izrailja. Gospod je zaštitnik tvoj, Gospod ti je senka s tvoje desne strane. Neće ti škoditi ni sunce po danu, ni mesec po noći. Od svakoga zla Gospod će te zaštititi, zaštitit će dušu tvoju. Gospod će te zaštititi kada budeš odlazio i kad budeš